Pa iskreno, ja sam dosta rano počeo da se bavim ovim trenerskim poslom i u njemu sam već nekih 16 godina, sa svoje 20. Jedno vreme sam paralelno i igrao i radio sa decom, sa devojkama, sa seniorkama, sa seniorima. Sve moguće kombinacije su bile u pitanju, tako da nekako uz tu igru išlo je, nije predstavljalo problem. Samo jednostavno što više boravka u sali, to bolje i za mene i za devojke. U odbojku treniram od svoje 11. godine, doduše dok sam bila na fakultetu sam pravila pauzu nekih 4 godine i onda sam se evo vratila. A ja se bavim odbojkom od, da kažem, malo profesionalnije od moje prve godine srednje škole. Imala sam pauzu 3 godine, ali evo ove sezone sam se opet vratila i nastavljam da treniram redovno. Odbojku volim, to je moja prva ljubav, tako da se trudim da stignem što više treninga i da budem tu sa devojkama. Žog Student je najstariji klub ženski odbojkaški u gradu. Mislim da 50 godina je skoro bilo, tako nešto. Nekada se takmičio u Superligi, odnosno Prvoj ligi Jugoslavije. I samim tim što se takmičio nije to nešto značajno, ali veoma značajan podatak jeste da su sve igračice maltene bile iz Niša. Ove godine su nam došle mlade devojke koje su veliko pojačanje, tako da se nadam da ćemo naše želje i ambicije da ostvarimo u ovoj sezoni. Zacrtale smo sebe da budemo prve i tome ćemo da strevimo bez odustajanja. Atmosfera u timu je stvarno super, kako se slažemo se privatno isto tako kao i u terenu. Takmičimo se ove sezone u četvrtom ragu takmičenja, odnosno druga liga Istok. Cilj i neki target jeste da budemo u toj ligi na prvoj poziciji. S obzirom da je to seniorski sastav, neki minimum je 14 godina. Odbojka je takav sport da bukvalno već devojke sa 15-16 godina igraju postavom super lige. Takva je odbojka. Tako da je raspon velik. Imamo od 16-17 godina do 35, bukvalno najstarija igračica. Sve su domaće, što je veoma bitno. Tu su u Nišu, da li na studijama, da li rade, da li su u srednjoj školi. Tako da je to jedna naša velika prednost i baza za dalji neki rad i za naredne sezone. Treninzi jesu naporni, ali kad se nešto voli, onda nam to i ne padne toliko teško, ali tako. Mislim, Mario Majcen jeste profesionalac i gleda od svake da izvuče najviše moguće na terenu, tako da mislim da smo na pravom putu. Uvek vlada disciplina i što jednostavno zna se taj red i sve to poštujemo i ta energija koju jedna drugoj prenosimo se najviše odražava i na našu igru i to je, ja mislim, ključ našeg tima ovde i tog rada koji imamo. Ove godine smo krenuli od jula meseca, nismo imali pauzu što se tiče leta, pošto se, kažem, ekipa podmladila, tako da smo gledali da se što više uigramo, tako da nismo pravili pauzu, skoro svakog dana imamo treninge. Ove godine Rooster je zaista odličan, imamo 20 licenciranih igračica gde imamo još 2 do 3 potencijalne, jer jednostavno pravila nam dozvoljavaju samo 20 da licenciramo za sezonu. Imam tu mogućnost da rotiram za razliku od prethodnih sezona gde je stvarno broj igračica bio dosta mali, tako da je sad tu situacija mnogo povoljnija nego prethodnih sezona. Za odbojku sam se odlučila, to jest predložio me je profesor fizičkog u osnovnoj školi, Andrijana, ti bi možda bila dobra za odbojku. Ja nisam znala ništa tad u odbojci, rekla sam ok, ajde da probam, otišla na prvi trening, dopala mi se i eto tako je, ostalo je do kraja. Za odbojku sam se odlučila spontano, kako da kažem, ja sam bila veoma mala kada sam ušla u celu tu priču, ali ta ljubav prema odbojci je konstantno rasla, ja nekako, odbojka je meni jedan od najlepših sportova i mnogo sam sećam što sam imala priliku da iskusim takav sport u svom životu. Pa uklapam fakultet i sport, to je, ja mislim, ključ toga je dobra organizacija. Što ja kažem, vojnička disciplina, zna se kada su treninzi, zna se kada se uči, kada je vreme za odmor, jednostavno uvek to pratim taj red i nije lako, ali može da se isfunkcioniše i na svakom polju da budem uspešna. Pored odbojke sviram gitaru, to je još jedna moja ljubav. Onako, za svoju dušu i za društvo, ništa profesionalno, ali eto, to je još jedan moj hobi, pored odbojke. Sve imaju neku obavezu da mi svoje neke probleme vezane za školu prenesu. Uglavnom i samim roditeljima, pogotovo mislim naravno srednjoškolke, fakultetlije već su malo starije, imaju veću odgovornost prema sebi.
trudim se da roditelji imaju tu slobodu da kažu da zbog treninga možda nešto propuštaju ili ne propuštaju i u dogovoru sa samim devojkama i sa roditeljima trudimo se da iskontrolišemo da ipak dolaze na sve treninge, da su redovno u školi, da nemaju tamo problema i da im odbojka bude sekundarna najbitnija stvar u toku dana. Najradije bi izdvojio ulazak OK Niša, odnosno muške odbojkaške ekipe Niša iz prve B u Superligu. To je bilo pre dve ili tri sezone. Tad smo izborili ulazak direktno u Superligu, što je zaista bio odličan rezultat. Moj najviši uspjeh u dosadašnjoj karijeri jeste da sam 2016. na 17. igrala prvu B ligu sa ovim klubom također. Tako da, eto, to bi bile neke moje najviše. Uslovi za treninge su dosta bolje nego prethodnih sezona. Tu bi se stvarno zahvalio ljudima iz grada koji su imali sluha za to šta mi želimo ove godine i razumevanja da je nama potreban veliki broj sati u sali kako bi te mlade devojke mogle da iznesu pritisak cele sezone i posle tih kvalifikacija. Imamo trenutno 5 termina od kojih možemo da iskoristimo 4 zbog dolazaka, to jest zbog škole, zbog svih van trenažnih aktivnosti, tako da smo 4 puta nedeljno u sali, s tim da jedan termin je malo duži, to koristimo obavezno, preko 2 sata smo u sali, tako da je za sada tu situacija zaista sjajna. Što se tiče saradnje sa samom gradskom upravom, odnosno odsekom za sport, vezano za termine, za pomoć, mislim da je u maksimalno dobrim odnosima i da je u odnosu na prošle godine to dignuto na viši nivo, jer, kažem, već spomenjem, imali su dosta razumevanja za nas i za ono što mi želimo da postignemo na terenu. Jednostavno, mislim da su prepoznali priču da sve ovde je podređeno devojkama i rezultatu da domaće igračice iznesu to, prenesu na teren i ostvare neki uspeh. Škole odbojke još uvek nisu zaživele u toj meri, jer i same škole i nastavnici imaju problem da zbog korone otvore nove saradnike, odnosno novu saradnju. Žok student nije imao u prethodnim godinama toliko angažovanja oko tih samih školica odbojke, tu mislim na školice od 1. do 4. razreda. Samo ta pionirska ekipa bila aktivna, kao i ove godine, tako da u ovom trenutku radi se na tom. Mislim da svako treba da prođe školu nekog sporta. Moja poruka mladima da krenu se bave sportom je pre svega taj timski duh i ta energija koju mogu da osete u timu i koliko jednostavno mi utičemo jedne na druge i da je mnogo lepši uspeh kada je više nas i kada zajednički radimo za jedan cilj nego taj neki individualni uspeh. Naravno, i to jeste u životu bitno, ali kroz sport jednostavno učimo i neke socijalne stvari kao ljudi postanu nekako zreli kroz sport i to je po meni jedan od glavnih razloga što svu malu decu treba da guraju na sport roditelji. Ako je moguće timskog, zato što tad učimo da sarađujemo, da budemo kolegijalni, da radimo za tim, da ne budemo individue, nego eto, tako da se učimo radu, redu i disciplini i radu u timu. Kroz sport i kroz pogotovo kolektivni sport, kao što je odbojka, devojke ostanu aktivne, zdrave, prave, da se pripremaju za ono što ih sutra čeka, to je fakultet gde su dosta veće obaveze. Tako da mislim da roditelji svoju decu treba da upute u sale, nebitno da li je to odbojka, rukomet, košarka, žensko dete, muško dete. Jednostavno mislim da je to u ovom trenutku spas od telefona, od kompjutera, od neaktivnosti, da je to jedini pravi i pravi dobar put za našu omladinu.